Rozvel, pan zemaljski mitovi i legende. U prethodnoj epizodi zavere Rozvel. Odjela ću kraljicu mam! Agent Blaze nas je izdala. Restoranč Blaze, kraljicu Banshee-a! Ponovo je stala na stranu Banshee-a. Objavila sam rat alijansi. A sada drugi deo kraljice Banshee-a. Ne možeš tek tako da napadneš alijansu, Shlaine. Pričaš gluposti. Nisam ja budala. Ja sam kraljica Banshee-a, a tvoj general Rinaker će prokleti dan kada nam je ukrao kraljicu Mar. Jer sigurno nije mogao da pretpostavi da ću je ja naslediti. Krenule, lociram njihov položaj. Groblje Munga u okrugu Zilgo. Plesave Banshee, prevario ih je lažni znak alijanse. Dodaš im jednu tvrdoglavu mladu devojku za kraljicu i dođe vreme da nam platiš zbog vaših stalnih napada na našu tehnologiju. Vaša stvorenja truju zemlju, trujete nas! To nismo namerno radili, mada to je sad najmanje važno, pošto ćemo uskoro izvući život iz vašeg svetog drveta svetlosti. Da, i onda, šta će se ono desiti? A, da, sad sam se setila, sve Banshee će umreti! Prazne pretnje, fizički je nemoguće da vampiri prođu kroz mistični portal i uđu u naše skrovište. Kontrolišemo tehnologiju i svet, i ključ za svaka vrata na svetu. Krvoločni tehnovampiri, kao što si ti će uvek biti sa spoljašnje strane vrata! Tvoj život će se sada završiti! Opet mimo mojih naređenja, Valora. Ostavi je. Sudbina kraljice će biti zapečaćena na poetični način. Oprostite mi, veliki gospodaru. Ponizno čekam vaše naređenje. Pošto su Banshee progutale mamac, napašće alijansu i njihovo sklonište će konačno biti nezaštićeno. Idi sad, Valora. Kreni s vampirima! Da. Generale, imam znak jedne vrste energije 16 km desno od broda. Sama je? Pusti je da priđe. Mada, nisam očekivao takav prijem nakon što je Verden tabada na sunčevoj svetlosti proćaskao sa našim mladim zarobljenikom vampirom. Otkrio je namere vampira da nameste alijansi igru. Možda je naša demonstracija podstakla agenta Blaze da padne pred nas na kolena s krunom u ruci. Ovo je zamka! Sestre, došao je trenutak odmazde! Pripremite se za borbu! Oborano je 7 letilice, gospodine. Izgubili smo još dve sestre i još jednu. Majko, zemlju zaštitili.
Zaplavili su motor i zapečetile sve izlaze. Izdvojite agente Blaze i izvucite je. Bez nje ćemo biti izgubljeni. Molim se dozvolu da uđem na brod, generale. Šta? Izdajte naređenje za oslobađanje kraljice Mav ili ću vas baciti u more. Nije! Kod mene! Nema veze, učini to! Nije nam potrebno! Može biti stalan. Prepoznavanje glasa. Pristupna šifra za agenta Shane Blaze. Idemo prema bunkoru Alijanse. Uskoro ćemo znati da li govorite istinu. Tovari uređaj za izvlačenje života. Ne vredi, čoveče. Ti kristali su tvršći od dijamanata. Zašto ti nisi napolju sa vanši ratnicama? Zato što mi je dozvoljeno čerki. Čerki? Ne bi trebalo da govorim sa muškim ljudskim bićem. Mislim da je jedina čerka koja ne ide u borbu čerka kraljice. Ništa ti ne znaš o nama. Shane nije trebalo da nasledi tron, zar ne? Tron je tvoj. Shane vam je samo bila potrebna da povede napad na Alijansu. Nisam to ja smislila. Štira i Shinta su me nagovorile. Za dobrobit klana. Kako ne shvataš da je nemoguće da pobedite Alijansu? Alijansa je isuviše velika i moćna. Da! Neko je upao! Aktivirajte fazne menjače. Samo iskrice iz drveta svetlosti. Vampiri! Nemoguće! Zašto su došli? Mislim iz osvete. Ako pade drvo svetlosti, nestaće sve banši! Oslobodi me. Pomoći ću ti. Ryan, borba protiv vanzemaljaca, to mi je posao. Dobro, obavi ga kako treba. Vama je ovo zabavno, generale. Sjajni moj otmičaru, poslušaj savet. Postavi oči na potiljku. Na što mislite? Mislim na Smaragdno ostrvo. Mogla bi da baciš pogled na njega. Znaš, dobio sam izvještaj o komandnom centru vampira u zalivu Galvej. Učinilo mi se kao da nešto čekaju. Ovo je prevara! Hoće naše drvo svetlosti. Drage moje dame, predstavljam vam prave otmičare kraljice Mab i nesumnjivo nove stanare vašeg skrovišta. Thank you.
nisam to učinio zbog dobrote i ljudskosti. Hoću prosto da postignem dogovor. Menjajte kurs! Koja je meta, Shlane? Komandni centar da spasite kraljicu ili groblje da spasite sklonište? Verovatnoća da ćeš uspjeti da izvršiš oba zadatka je nikakva. Generale, neko mi je skoro rekao da ću napraviti glupost ako krenem na vas. Taj neko je očito veoma dalekovit. Sad vas molim za pomoć. Pod jednim uslovom. Kad se sve ovo završi, napustit ćeš svoje sestre i vratiti se u alijansu. Zauvek. Dogovoreno. Povedi svoje ratnice u sklonište. Naći ćemo se tamo pošto alijansa oslobodi kraljicu Mab. Znajte da vas je spasila alijansa. Ta mi je misao užasna koliko je činjenica da su me zarobili vampiri. Generale Rinekere, iznenađuješ me. Anek, vidim još uvek vučeš konce iz intrakoma. Mislio sam da ćeš i ti kao ja jedna čekati da uništiš Banshije, a ti im pomažeš. Banshi su tebi trn u oku, Hanek. To mi je dovoljan razlog da ih ostavim u životu. Doći će i tvoj dan, Rinakere. Sve će se tajne otkriti. Ti ćeš biti uništen, a alijansa će propasti. To je stvarno bilo cool. Kako iznenađenje. Pustit ćemo malo Banshi da umre plemenitom smrću, Banshi. Hrani se drnetom svetlosti, izbriši Banshije s lica zemlje. O,
ti ćeš biti izvanredan rob. Nikada ne bih udario ženu, osim ako me naravno ne uštine za zadnjicu. Trebalo je da te uštim kad sam imala priliku. Sa njom! Hvala, kraljice Mavi. Nisam to učinila zbog tebe. Balši umiru, potreban si nam. Portal je preseljen. Kraljice moja, hoćete li mi reći gde je? Sve dok si odan alijansi, ne možeš da se vratiš. Zašto ne priznate da nam je alijansa pomogla? Možemo i biti prijatelji. Imaš dečije ideale, Šlejn. Ali hrabrost prave banši ratnice. Ne to sećiš nam. Sandra Gagić, tekst interpretirali Danica Radulović, Boris Branković, Nikola Marković, Vladimir Kerkez, realizacija Nikola Marković, obrada TV Kanal D.